A neki Medo. Ko je ovo? A nije Medo, to tata. A? Pa ne znam šta je. Da, Medo. To je tata, to je tata ovdje vidiš. A? Nije? Jes. Da. Hoćemo dalje gledat slike? Pritisno, nemoj sve lošim, ne. Evo, čekaj. Evo, tata. A? Ti jednu te istu pričaš s tamo, ne razumiješ što ovo isto? Ja tako bilo. Pa znam, ja i ti kad smo išli na pijacu zajedno. Sjećaš se? Prodavalo na patike, Gdje da vidimo šta ima još kakve slike. Tu ti je kalendar. Ovdje. Evo srna, neka srna. Ko je to? Daddy? Je li to Daddy? Daddy? Vanger? Znaš ko je tam? Vidi tam. Ha? Ko je to? Ne sve lošen. Abbrechen. Pa da, svaki dan čeč. Baby. That's a baby. Oh, is that a baby? Is that you? Wat is dat leuk? Ne da ostaneš, a? Ne. Ajde, gledamo dalje. Wata. Daj premotaj sliku drugu neku. Daj, sjedi me na glavu. Evo neka svinja. Što je ovo, čovječe? To je David. To je David, vidiš. Ima brkove bijele. Ja. Svaki dan. Bez prestanka. Moram ići pod kovkom. Ja mogu ja ići? Flyby, ja. Predrage? Is it a moeilijk? Predrage? That's my name. Hoće da proda kameru. Može, 20 maraka. Sigurno. 20 maraka je moja. Šta je, bre? Šta je, bre? A interpretacije svako čuje svašta. Ne znam. Sada se nagrize. Maksimalt vas gruk. Ne znam šta je to, neki konj sa brkom. Svinja, divlja svinja neka. Divlja svinja sa brkom, joj, nosorog, joj. Ko je to? Ne znam ko je, neki nosorog. Iz Afrike. Ja. Pa da je, ti išli u zoološki vrsti, jel? Jel skontiraš životinju? Što? Pa, kad su mi nešto kokco. Ja. Dadu. Daddy? Šta? Učeš samo. Daj mi samo.